Neće izaći. Daj vam. Igramo, pomjeraj, vrati. Probaju 16, Iza, ajmo prić, neko na šutu, nema. Ne, golman u tomu Šilovi. Dašo, još gore. Dobra. Jebote, krv da upade. I robi sigurno. Vidite što je meni desnice. Pomesla mi nogu. Niske pripreme. Još Pavle napucat Danijela. Da je ovaj stao ispred njega. Molim vas te. Kako? Dobar dan. Evo ovdje na utakmicu. Jedan. Da. Da, puti, sudi, nemam šta više pričati. Korektno. No, ja, korektno, znači penal, Bože sačuva i tako to. Ovi su sad naš uspjeli izjednačiti, ali neće izdržati dugo. Pošto im sve srijevamo, znaš, baš. Ma, za njih. Pa, zato što je Zjalo prošli put obišao golmana njihov i golman ga slijeđa gurnu rukama u kazneno i ništa ovo, znači, ne sudi uopšte. Maja, pa to, pa nije šta može, šta je, jest. Ali ne vrijedi se sekirati. Ma nije vidlo korektno, to u žargonu kaže. Nasio. Sad je pazi ovaj daj 3 gola Bog ih teo. Ma da, zato. Ajde nazvat ću se ja poslije utakmice ako hoćete da... Evo, baš ovdje. Važi, nije problem. Ajde, čujem sam. Šutaj po golu. Kažeš šta korektno? Nato! Luko! Lako, lagano. Ćemo jedan pomoć, ne može sam. Čupak. Nije Messi, ali je... Ali malo i bolji od Mesija. No sad nije imao kontakt, no sad je zainteresan. Hajde Đokane. Joj, Slaviš. Ne možete sad samo bijati, ne smije samo pani neku u 60 gotovo. Da vrijeme spomenu. Nije to vrijeme, druže, odcijela da kone pobije, džaba. sad će Moki. Opa, evo gola. Evo. Prošle godine zastaje. Ovo ljudima, vidite gdje je gol, jeste vi normalni? Ajmo, pokri! Djeka, vozi, još, vozi me. Idi sam, idi. Đeka, pomoć mu! Bravo, majke. Baba ne smije, ba sad ide. Gul, noge, Dobra.
Dobro, halo! Dobro. Imaš Pavlja, jako on hvata za on. Hoćeš igrat? Ne. Bravo, Krampe. Jel bio dobar aut? Jel pomoć? Jel bio dobar aut? Ne smije, ne smije više iz trećika. Da. Ja i ti ne smije više ništa. Sad će vjerojatno gol napanići. Igraj, želim ispričat, igraj. Opa! Golmanska, bravo! No ja pomoćnik se ne piše. Znači da 4 piše, ekipa im dolazi, on ima piše. A paštite se pravi, vi ćete da dojete pomoći ono i nema što reći. Ja sam mislio da pojete, neko se zajebao, pa da svoka piše ime svoka ime. Bravo! Dobra, Djeko, ostani mi igraj. Budi dobar. Nije ga tako je u... Faul. Bravo, golmane! Evoj ti! Hoće jedan da još jedan gol. Zbog te volim izvuku se živo, ali... Pa ne možeš ti što? Ti igraš fudbal, šta? Maš sudiju. Ne, ti šta? Sada on neće dati gol. Neće, praktički igrat ćeš utakmicu. A igrat će se dogoditi, opet će biti penal, vidiš? Još će jedan penal biti. Nešto tako će. Čut napašći i tebe sad. A? Napašći i tebe čut. Znamo mi bježa. Tamo je sad da vidim. Dođe oni svima da. Da neko ide pokupi stvari, pa ti on samo da. Ne da. Da došli sad. Bravo, Moheru! Da nas je došli u autobusu jednu ovaj. I dođe i bavajte. Sam čovjek vam! Bravo! A daj bre! Ma nemaš tu druže ništa. Ne ovako ovo, dođe, hoće uzebavat, nema što. Opet je lakše. No, kako igraš sad, baš strano. Pravo, šta će da se ide? Gdje je ruka, vola, znači je to odigra fudbal. Ja više ne mogu, ne znam šta da uradio, jebe nam sunca. Jebo vam kruh. A nema priča, gdje se igra. Radi trojica, brži. Šta je reći sad? Moki rekao sviraj. Pomoćni, diž! Diž čovječe, što? Što je sad igre siru? Rekao, Moki nešto, Moki rekao. A? Moki mu rekao nešto, svedi. Pobjeri! Izađi! Još! Izađi! Bravo! Bravo, Đalo! Do ujutru baca. Bravo! Koliko pomogla na dvojke na pjesku, dobro. Kovaljesko video sada! Kad je počeo drugo?
Trebalo tek u 6. Jes trebalo. Daj! Ajde, zagri. Daj, smirite se, šut. Šut, smirite se, ba. Pa ne može. Daj, ba, sveća. Ja, stani, stani. Bilo vam ubio neko tamo koji ste...